Dobar dan, kako ste? Jeste dobri, jeste nasmijani, jeste raspoloženi, jeste mi zdravi? Ja, valjda sam zdravo, ne znam. Kaže, kad god te neko pita kako ti je, valjda mi je dobro. Sam organizam, a to zna i sam Bog kako vam je. Malo davi, ali nije opasno. Ja sam vama dao ovoj bakina kuhinja, dobro došli. Ja sam vama prije neki dan obećala da ću vam pred praznik imitovati jednu jako dobru posnu sarmu koju nisam imitovala na kanalu. Pa evo da vam pokažem kako zaista najbolje možete spremiti jednu posnu sarmu, jako, jako okusnu. Od koji se zaista, što se kaže, prsti ližu, iako nije higijenski, ali eto, to je neki naš izraz. Znači, napravit ćemo jednu lijepu pusnu sarmu, ja ću sad to u manjoj količini za mene i za Dejku, a vi to možete količinski poslije povećati. E, da vidimo šta će nam sve biti potrebno za ovu našu sarmu. Znači, morate najprije imati dobar kupus, listove kisele, nadam se da ste domaćini i da imate već kiselo kupusa, znači kiseo kupus. Zatim bibera soli majčine dušice, zatim jedno 100 grama pirinča, malo lovorovog lista, aleve paprike, maslinovog ulja, jednu šargarepu, jedno pola celera korena obavezno, zatim jedan krompirić, zatim hede, jedno 200 grama, znači to ćete sve piriti, znači to ćete jako dobro oprati, jednu cijelu glavicu beloga luka, dvije glavičice crnoga luka, jedno pola praziluka i peršunov list. Eto, to sad tu možete dodati još ako želite i malo začina. Kad sve to se uvije, može se dodati i malo odozgo ajvara da vam to bude još bolje. Kao što će bako raditi, vidjet ćete. E, da vidimo. Idemo, šta ćemo najprije raditi? Najprije ćemo normalno staviti naše keceljice. Ali prije nego što bilo šta krenemo da radimo, prijatelj našeg današnjeg recepta je naš dragi Juhor. Pošto sad nemamo njihove proizvode, mi ih pozdravljamo i evo molimo vas da odete, ukoliko ne postite, odete u Juhorove prodavnice i pogledajte njihove divne proizvode, njihov asortiman i kvalitet. A tamo je stalno gužva, zaista narod ima povjerenja i puno pazari u Juhoru, pa budite i vi jedan od potrošača, samo jednom pogledajte i uvijek ćete tamo sračiti. Pozdrav dragom Juhoru. E, to je bilo to. Idemo sad, znači, rekli smo keceljice. Ja evo imam keceljicu našeg prijatelja kanala Juhora, a vi stavite vaše keceljice. Idemo najprije da ispržimo luk. Znači, sve to iseckajte koliko je moguće sitno. Propržite dobro i onda dodamo ove ostale sastojke i idemo da zamotamo našu sarmicu. Ako ste voljni za rad i da spremite jedno dobro, zaista, zaista kvalitetno jelo, ostanite na kanalu sa bakom i Dejkom, družite se i još nešto lepo naučite. Idemo, dragi moji! Thank you.
sve sastojke od povrća dobro isitnite. Znači šargarepa, celer. Evo malo krumpira ću staviti, neću mnogo. Ova paprika, ja stavljam ovu dimljenu, finu, ako želite, naručite je. Kome treba neka pita, daću mu opet broj telefona, iako sam vam pričala. I tako, tu sad još neka se još malo dista, pa ćemo na kraju dodati pešun i beli luk. Evo, to su ti svi tajni sastojci za jako dobru sarmu, osnu. Koliko želite, možete još malo dodati ove paprike. Ali, pošto ću ja dodati ajvara. Odozgu. Ne bih baš da pretjerujem. Znači, to sad treba da se proba da li je dovoljno slano, ako nije, treba dodati malo soli. Još. I evo, i malo majčine dušice. Ko voli, ko ne voli, ne mora. Ja tu imam začina do besvesti. Evo, malo ćemo dodati origana. Znači, tu travčica koju isključujemo i to sad može da idemo da zavijemo našu sarmicu. Samo da se dobro izmeša.
kača sama je gotova, ide sad lepo da se krska. Znači vredno. Posle, kad se iskrčka, može u redu da se stavi, a i ne mora kako ko ovaj to želi. Na tihoj vatri jedno sat i po do dva, ali zaista na tihoj vatri. Evo mene, evo naše sarmice. Da duvamo. Ovo je mrsno rekova, normalno, neizbježna, fina trojica. Ubožavam. Sjajno izgleda, pokazat ću vam presjek. Probajte ovakvu sarmu, vidjet ćete da nikad više nećete praviti posnu sarmu drugačije. Potrebno je dosta sastojaka, vidjeli ste. Puno toga treba se iseckati, ja sam to sve iseckala u secku. Svi imate tog secka. Ako baš nemate, sameljite na mašini za meso. Napravite onako kako sam pokazala i dobit ćete savršenstvo ukusa. Vrh vrhova. Sarma sa ustane primećuje da nema mesa. Ni po teškom razlogu. Još ako imate ajvara domaćeg, pa malo trusnete muze. Dragi moji, to bi bio današnji recept. Prijavite se na kanal besplatno. Pišite mi kad pogledate recept od početka do kraja i sutra ujutru ćete znati koji novi recept je ovako objavljen. Mala mi je trojica zaganje. Svi oni koji ne dobijaju obaveštenje od YouTube-a, a to YouTube obaveštava, ne baka. Znači, vi znate da svako jutro u 7.30 izlazi nov recept. Pa vas molim, vi pogledajte 7.30, aha, baka izašla, obavezno je objavila recept, idem sad na kanal i odete na kanal i pogledajte novi recept. Ja nisam zaista kriva ako oni to ne obaveštavaju, možda iz početka pa posle, ne znam, to sve rade mašinerije, tako da to ništa nije sigurno. Eto to, stalno ponavljam i stalno pričam, jer mi se mnogi žale da ne dobiju obaveštenje o novom receptu. Pa mi je zaista žao, dođite. Dođite mi, baka je tačna kao švajcarski sat, znači obavezno u 7.30 ujutru objavljuje svoj recept. Čujemo se sutra ujutru. Dotle volimo vas i ljubimo odavde do neba, do zvezda, iz nas, do našega Boga. Neka nas Bog sve čuva. Eto, fine posne sarmice, ako slavite slavu, da imate recept. A bit će jedna torta posto, vidjet ćete. Pa! Ostanite na kanalu i družite se i dalje sa vašom bajkom.